Pa da, to mi fali. Da bude ništa, ne reći, čak i bio reći. Idemo da je onaj auto za njega. Da. Ali ima da se penju. Pričali, razgovarali smo u vezi ove glavne komemoracije u Istočnim potoku 2. novembra. Da. Dođe će iz mnogih gradova delegacije. A nisam. A nije? Trebalo je sad molim da dođemo do sljedećeg godinu, pa da onda lepo vidimo koji glavni da tamo ostane. Da, a mi smo ovim putem, znate, iz Kobre, izvanredan došli smo. Bolji put. Rođače! Ja sam pravda staro detinjstvo. Opa! Uvek nikad kad dođe brate, kad dođe malo pravog tu gospodin drug. Gospodin drug. Kako ljudi? Da se okaže. Kaže, rekao za gospodu mi smo zreli, a drugova ne znamo da se odrekli. I zato svakog gospodu Milasi plastika. Oče! Ajde. Da staneš u sredini. Pa da. Ajde, ali malo da se čovjek lepo vidi. Čekaj, nisi možemo. Odnosno. General štab, Novica. I ništa nije. Više s ove. Šičani, gde si bre? Nisi zaboravio? Nisam. Bio negdje s vama. Inače to je moj otac. Ješ? Jeste. Drago. Meni malo Sad sam bez.
Ja sam morao. Mora da se slika. Ljud. Hoćemo. Samo mene, Dejane, molim te zove Miško, pravi ga. Dole kod prodavnice. Nemam vremena sad. Pa stojimo bre sa livrem. Dole kod prodavnice. Pantalone. Miško je kod prodavnice. Dovde ga među. Znači druga levo kažica. Gde ti igricu? Da kažemo da smo živeli potrebe. Jeli, kako ćemo čupiti? Samo nešto. Kaj smo bili golobrati? Vama te god krenete u mogu. Ima ovaj Gorč, ovaj Zoran, Novica, ima još par ljudi treba se vidi kako. On je veliki. Evo što više, može što više da slika. Gde si bre? Ja ne mogu da čekam. Jako kažem, idemo zasno zvon. Idemo sad, idemo za 5 minuta. Nalazi se odom. Hvala i ti isto. Nije voda, kapitan prve klase. Nije pravi naziv. Pravi naziv je Velika vojska. Ivane, stižu ili ne stižu? Stižu ili ne stižu? Evo, Periodo,
Seguono male i nostri anni. Ljudi, za organizaciju takva. On to bi pričao. Tako dolazi do onda se dali onda staviti. Znači, umeram priča, nema Považe Bogoć. Ništa, Dejane, krenite, krenite slobodno. Aleksandre. Alo. Strojimo ćemo
Ovako, kako je priča? Ajde zastave prvo svih, ajde. Ajde zastave naše srpske poverate. Pa da bude dole za lepo ličeno. Još što nam dole, što nam Ćemo prvo ove srpske pa rate. Odivite samo dole. Ajde. Da bi red. Ajde sa srpske zastave. Ajde malo dole. Stigli. Ajde. Prvo zastave naše srpske pa posle zastave. Više dugačko. Ajde. Ajde da bi malo mesta bilo. Sveće da. Da parasti će sveće. Ajde ti potli, mi ćemo da ti stane. Za lično, baci Ma šta? Nisam. Alo? Vlado, dođi malo. Samo znači da stojimo prema stroju. Ako nije problem. Samo napravimo raspored. Da, možeš da se to... Ništa. Dođi vam. Onda lepo sam rekao, prvo srpske pa onda vrati na vamo, ajde. Da, da, bome, ništa sta, jer da bi malo mesta. Da bi bilo tako treba. Ravnogorci u dve vrste zbor! Ajde. Vlado. Mirno! Nalevo, ravnajs! Nalevo neš. Mirno! Na mestu, valjo! Bog čuva Srbiju! Živjela Srbija! Bog čuva kralja! Živeo kralj! Bog čuva Kosovo i Metohiju! Živelo Kosovo i Metohija! Bog
čuva Republiku Srpsku! Živela Republika Srpska! S verom u Boga! Za kralja i otadžbinu! S verom u Boga! Za kralja i otadžbinu! S verom u Boga! Za kralja i otadžbinu! Blagosloven Bog naš, svegda nyní prisno, i vo vijeki vjekov. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u veku i veku. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti posveti celi nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u veku i veku. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo je sila i slava, Otca i Sina i Svetog Duha, sada i uvek vekove vekova. Pravedni skončavši sja duši, rad Tvojih spase u pokoj, sogranjaja i oblaženje žizni, jaže u Tebe, čelovjeko ljuče, pokojiši Tvoji, Gospodi, idježe si sjati Tvoji upokojevajuća, upokoji duši rab Tvoji, jako jedin jesi, čelovjeko ljubec. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Ti jesi Bog sošedi bodi, zilkovani razrešivi, sami duši rab Tvojih upokoj, i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Jedina čistaja i neporočnaja Djevo, Boga bez sjemene rođaja, moli spasti sja dušami. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za upokojenje duše, usluj slugu Božih, postradalih za veru i otačastvo, i da im se oprosti svaki greh učinjen u znanju i neznanju. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Da Gospod Bog naš nastani duše njihove tamo gde pravednici počivaju. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milost Božju, carstvo nebeske i ostavljenje grehova njihovih od Hrista besmrtnog cara i Boga našega molimo. Podaj, Gospodi, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Bože, duhova i svakoga tela koje si smrt satro i đavola pobedi, život svetu Tvome darovo, Ti sam, Gospode, upokoj dušu, usluj slugu Tvojih
i nastanih u mestu svetlom, u mestu pokoja, tamo gde nema tuge, boli, uzdi se svaki greh učinjen u znanju i u neznanju, tim kao blag je čovek koji objavi Bog oprosti, jer nema čoveka da živi, a da ne greši. Jedini si ti bez greha i pravda je tvoja pravda večna i reče tvoja istina. Jer si ti vaskrsenjem, život i pokoj, usnuje slugu tvojih. Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim Otcem Hristim blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Premudrost. Časni od heruvime neuporedivo slami od serafima, tebe što Boga reč neporočno rodi, pa istinu Bogorodicu mi veličamo. Slava tebi, Hriste Bože, nado i uzdanice naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Živimi i mrtvimi obladaj Hristos, istini Bog naš, moj tvojim preče se sve matere, sveti slavnih i svehvalnih apostol, prepodobni ponosnih Otec naši se sjati, duš od nas, predstavši si rab svoj srnih pravih učin, njedreh Avrama upokojiti so pravednim i so preštet, i nas pomilujte jako blag, i čelovjeko ljube. Amin. Oblaženi, uspeni, vječni pokoj podaš, Gospodi, usopšem rabom Tvojim i satvori vječnu pamjat. Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, pomaže vam Bog. Hoće Bog, braćo i sestre, da pomogne. Hoće i pogledat će i pomoći će ako se budemo uzdali u njega. Evo, braćo i sestre, mi smo se okupili na ovome, mogu slobodno da kažem, svetome mestu, gdje su položeni mnogi životi u onom ludom vremenu, u onom bratoubilačkom ratu. I svih tih žrtava mi smo se danas setili i obeležavamo ovaj dan, jer ovo je dan koji treba da bude opomena za sve nas, da ne dozvolimo da se ikada više takvo vreme ponovi, kada treba da udari brat na brata i kada treba da se strada od metka, bratskoga metka. Kada dođe ono vreme, braćo i sestre, kada Gospod svakog od nas bude pozvao k sebi, neće Gospod tad mnogo da nas pita. Pitaće nas gde ti je brat, kao što je tada u ono najstarije vreme upitao Gospod Kaina kada je ubio brata Avelja: Kaine, gde ti je brat? Mi da znamo, braće i sestre, uvek, sada i na svakome mestu gde je naš brat. Veli jedan sveti starac, Sveti Siluan Atonski: brat moj, život moj, video sam brata svoga, video sam Boga svoga. Tako i mi da se ophodimo, braće i sestre,
jedni prema drugima, da se ne bi nikada ponovilo ono vreme iz 44. davne, sada već davne 44. a to je bilo koliko juče, kada su braća pucala jedni na druge. Neka blagi Bog bude sa nama, neka on bude naše nadanje, neka on bude naše uzdanje, a onima koji su dali život svoj i na stratištu ovom i svuda na svakome stratištu, neka Bog oprosti kao blagi čovekoljubiv i neka ih sve nastani u naselja gde je anđelski mir, gde je večni pokoj. Neka ih Bog prosti, a ostatku neka Gospod podari život i zdravlje. Bože dragi, daj. Amin, Bože daj. Mi ćemo posle, kako su rekli organizatori, posle ovog pomena, svi da pređemo u parohijski dom dole u selo, gde će da imamo predavanje Novice, ali tako ispravimo ako... Unuka Vojvode. Tu nam je i unuk Vojvode Keserovića, velikoga Vojvode Dragutina, pa će verovatno on u sali dole da nam kaže, ali tako je zamišljeno, da nam kaže koju reč. Sada ćemo da se poslužimo sa Panajom ovdje.